S obzirom da nam predstoje ta masovna okupljanja i već uveliko je sve oživelo i dobro je da je tako. Znači, dobro je da mi možemo da imamo i koncerte, i predstave, i priredbe, i turistička putovanja, i destinacije i van zemlje, i prosto treba maksimalno koristiti ovaj period za psihički oporavak naš, s obzirom da smo 2 godine skoro se uzdržavali, odnosno bilo nam je uskraćeno sve to. Međutim, i dalje postoje preporuke za nošenje maske u zatvorenom prostoru. U ovom trenutku, kada se regionalno negde više, negde manje javljaju pozitivni, poželjno je, znači, da ipak u tim nekim velikim grupama ljudi, kad su masovna okupljanja u zatvorenom prostoru, lica koja su osetljiva, hroničari, koja se nisu vakcinisala, ima i takvih, znači to je skoro 50%, lica koja nisu prelažala ili su poodavno prelažala, kod njih je veći rizik da se sada zaraze, da nose maske, i naročito je to sada moguće da se zarazi neku prilikom putovanja na aerodromu, u avionu, pošto nemamo testiranja, jel, pri ulazku u zemlju ili pri izlasku, u autobusima, i s obzirom da mali broj ljudi je zaražen, mali je procenat, ali opet ako se neko jako, ako je neko jako osetljiv, može da, već sam navela te kategorije. I ono što stoji obaveza, to je već obavezno i dalje, nošenje maske u zdravstvenim ustanovama za korisnike, za zaposlene, što je slučaj i sa apotekama. Apoteke su zdravstvene.